Pratite emisiju Šta je sporno na talasima Radio Beograda 202 i dalje smo u rubrici Radio Stop, a put nas vodi do Novog Beograda, odakle nam Mirena Hlinička šalje priču pod nazivom Šuma. Preko 7 gora i 7 mora, daleko, daleko, a i nije toliko koliko ste sad pomislili daleko, ima jedna šuma. Šuma ko šuma, ima drveće, životinje, proplanke, žbunje, svašta. E u toj šumi životinje se podelile, na one koje imaju i one koje nemaju. One koje imaju svaki dan imaju sve više, a one koje nemaju i ne znaju šta sve bi trebalo da imaju. One koje nemaju, da bi im bilo bolje, ispratile svog delegata Vuka preko ne 7 mora, nego čak preko okeana u neku veliku, ogromnu šumu. Ali ni Vuk nije ono što je bio, pa umesto da je u jagnjećoj koži, on počeo da nosi firmirana odela, a i počeo je da izrasta u Vuka svetskog formata. Za razliku od domaćih Vukova koji bi da sede na dve stolice, on pokazuje ambiciju, generalno gledajući, da sedi u dve skupštine, ako je moguće i na dva kontinenta. Zečevi se pobunili i sami ne znaju zašto, ali Vuku zapretili i nasekirali ga. Vuk tražio da mu daju neku siću u stranom svetu, tek da mu se nađe i da dostojno zastupa šumu iz koje je došao. Zečevi se osetili važni pa kažu, ne damo 7 miliona dolara, dosta ti je 3. Kako drugi kojoti i hijene preživljavaju sa nekoliko stotina hiljada, malo se tri pretrpi. Zečevi ne znaju kolika je ta suma, jer oni preživljavaju sa mnogo manje, tek da napune travom pola svoje, to jest potrošačke korpe. Momentalno u šumi uzbuna, kao i sve životinje, i u šumi brinu za svoj podmladak. Nažalost, ni u šumi nije kao što je nekad bilo, pa mnoge mame životinjice nemaju čime da prehrane svoje mladunce, pa su svi dobri sa životinjom kravom. Ona nesebično davala mleko. Nije ga mnogo ni naplaćivala, ali posle izvesnog vremena shvatila je da je to dobar posao, pa u pomoć nije pozvala ovcu i kozu, nego hemiju. Niste čuli za tu životinjku? U zadnje vreme je sve popularnija. Ta životinjka odmah shvatila šta je biznis. Objasnila kravi da je bolje da mleko bude u zalihama 2-3 dana, a nije loše ni mjesec dana. Krava jela sa livade neke kukuruščiće koje je pripremila ta životinjka hemija i bilo dosta mleka, nije se kvarilo, svi zadovoljni. Kao što uvek biva, ima nezahvalnika koji su počeli da čeprkaju po tom mleku, doduše ne odmah, nego tek kad se proizvodnja zahuktala. Kad brkljaš gde ne treba, onda i nađeš svašta. U šumi katastrofa, pobunile se životinje i koje piju mleko i one koje ne piju, računajući da će jedan dan da ga piju. Badava je odgovorni jazavac pred sudom javnosti, odgovoran za mleko i slične dandrmoljke, teatralno popio pred kamerama čašu mleka i nije se srušio. Pakosnici su iz leđa govorili da je odmah otrčao na ispiranje želuca, a oni hrabri su dobacivali da je tako i ris u svoje vreme vakcinisao se pred kamerama, a kad se razboleo, otišao u drugu šumu da se leči. U šumi ima i dobročinitelja. Nije zbog poreza, nego što su stvarno dobrice. Gospođa Zapadnina se slikala u toplesu, sve trepćući kosova na jugovinu, a njen partner Milanče lupio keš nekoj bolnici. Sad mnoge životinjke ženskog pola navijaju da sljedeći put gospođa Zapadnina lupi keš, a Milanče da skine gaće. Za sada se ne izjašnjavaju o toj mogućnosti. Šuma mala, ali svašta se u njoj dešava. Za danas sigurno vam je dosta.